jesmo, onako, na to smo kako se osetimo međusobno. Ovoga jutra možemo malo se opustimo, jer već ipak ta predpraznična atmosfera nekako vlada. Hvala vam što ste tu, rekla sam već dve gracije su stigle. Dajemo prednost gošći. Naravno. Lidija Manić, Irina Kopernikus. Jeste, Lidija Kopernikus. Hvala i dobro jutro vam. Da, Irina Veljković, neki mogu veliko dan. Da, zato što sam htjela kažem, mislim da je dobar dan. Ali što kažeš, gošća, mada je Lidija krenula upravo sa studija dve. Da. Prvi ti televizijski koraci su odavde bili. Jeste, upravo odavde, prva autorska emisija. Znači, kada je počinjala televizija, u povoju bila, televizija Studio B, bila sam dve godine. I radujem se što sam posle toliko godina ponovo ovde. Tek sada, po prvi put. I stvarno mi onako mnogo znači, nikada nisam zaboravila rad u Studio B. Da, televizijsko novinarstvo, to je nekako baš ljubav i profesija. Pa jes. U tome plimo, evo koliko već godina. Ali obično, ljubav zaborava nema. Kogod i odakle god da krene, uvek se kraj vraća. Da, ali prosto Studio B, ja smem da spomenem, ta televizija više ne postoji gde sam ja bila nastavila da radim, to je televizija Palma, beogradska televizija Palma. Tada je bila prva privatna televizija sa nacionalnom frekvencom. Studio B je nastao posle toga. Nije imala Palma, televizija Palma nije imala neki veliki program svoj, on emitovanje spotova, narodne muzike i svega toga. Ja sam prešla na Palmu kada je već počela sa svojim autorskim ponovo emisijama i svim ostalim. Tako su dolazili Dragoška Lajić, Olivera Miletović i razni, što kaže, dobri autori koji su stvarali svoje emisije. Ali je televizija Studio B nekako obeležila jedno razdoblje, televizijsko razdoblje, začetak, iako nije tada bila privatna televizija, ali začetak neke privatnosti gradske televizije koja je bila na usluzi svojih građana. Upravo tako. I radili su sjajni i dobri ljudi ovde i uvek su bili na raspolaganju ovim građanima. Tako i dalje. Tako i dalje. Naravno, pratim vas ja redom, ne propuštam da... Ali tvoja emisija... U principu, vrlo gledana, 10 godina je... Puni 10 godina sam 21. novembra proslavila svoje emisije. 490 emisija. I to je istina, je li tako? Jeste, istina, ovo se zove, ja svakog petka... Da, pa tri tablice, pa šta hoće. Svakog petka obrađujem neku drugu temu, pa zavisno od socijalnih, društvenih, aktuelnih, političkih tema. Ne radim zabavne, ali nekada, evo, pred novu godinu, sutra je upravo emisija uveče i sutra je Irena gost kod mene, sutra uveče jeste, bit će ovako malo laganija da ja kažem, i posvećena medijem i drugim nekim stvarima, tri gosta su, pa eto, mislim, ovih 10 godina nekako se trudim da ispunim očekivanja gledalaca televizije Kopernikus. Ja imam uključenja u živo, tako da je... Taj kontakt sa gledalcima mi je jako važan. Ali evo, baš možda ovo sve smo ispričali nekako zajedno, to da vidimo razvojni put žene u novinarstvu. I da, upravo to se sad, da se ja isto nadovežem, s obzirom na tvoj dugogodišnji put, staž i dugi niz godina rada sa po raznim medijima, kolegama, evo, Ivan Ivanović ponovo nastavio brutalno da vređa kolege, Srpski telegraf, 7. strana, Ivan napao voditeljku, Olivera je Barbara sa RTS-a, da, Jovićevićeva uzvraća izjave takozvanih novinara u ostavci, ne komentarišem. Pošto je, između ostalog, na Twitteru su izgovorene takve gnusne laži, između ostalog je rečeno da Jovićeviće se na društvenim mrežama najbrutalnije izvređale pristalice opozicije nazivajući režimskim novinarskom i kurvetinom. Ja se sad gledalcima izvinjavam, ali prema tome treba reći. Jer je lider Demokratske stranke Zoran Lutovac preksinoć napustio emisiju Upitnik. Ajde, kakav ti komentar s obzirom da eto toliko godina imaš? To je strašno što se dešava. Ne govorim sada kao novinarkama koje rade na svoj posao dobro i kvalitetno rade, bilo kojoj televiziji da rade, nego prosto se postavlja pitanje koji su ti muškarci kad sebi dozvoljavaju da izgovore takve rečenice za jednu ženu. Prvo, ona je jedna dama, roditelje, društveno odgovorno biće jedno koje nikada, koliko se čini kada joj odgledam neku emisiju, nije povredila nekoga, i ni vaša koleginica koja je izvještavala Barbara. Znači, to se samo nadoveze. Da, nama našu su direktorku između ostalog nazvali Fuksom. To su neke strašne stvari. Onda postavljaju tebi pitanje. Užas, ružno. Moram da ja se vinjam gledalcima. Čudano da je to postao jezik komunikacije. Ja se...
postavljam sebi pitanje uvek kada tako nešto čujem, čekaj, kakvi su ti ljudi u svojoj kući? Kako se oni odnose prema svojoj majici, svojoj sestri, svojim rođakama koje dolaze? Je li isto na taj način? Ko je njima dao za pravo i dozvolio takvo izražavanje? Ja mislim, ja bi bila u stanju da tužim. Ozbiljno. Za uvredu časti, povredio se me. Kako možeš da me nazoveš takvim imenom? I to je nečija profesija, ne kažem sada, ali ti mene ne možeš da nazoveš takvim imenom, da me prozoveš kroz putem medija, štampanih medija. I da ja, na taj da. Način, mislim, između ostalog razločiš, jer jednostavno tebi se nešto ne sviđa. Pa to što ti se ne, možda ti meni ne sviđa nešto kod njega, pa ja ne kažem Ivan Ivanović je takav i takav, mislim, ili... I ne koristimo pogrešne imena, ali između ostalog, jednostavno, žene su postale, ajde kažemo, stavljene su na tapetu od strane koga, čega. Da, da. Da počela je prva opozicija. A onda krećemo i priču stop nasilju, a evo sad je krenuo nasilje, se sad verbalno... Verbalno, to je nasilje, isto, to je nasilje. A onda pričamo o toj nekoj demokratiji, o slobodi govora, o slobodi ponašanja. Pa ja opet sebi postavljam pitanje, a evo i da pitam vas, šta je za njih to sloboda govora? Što oni smatraju slobodom govora, slobodom medija? Ja samo želim da odgonetnem to pitanje. Zar je za njih sloboda medija ili govora upravo to vređanje i takav je da nastup? Da ili uvrediš neko od ministara ili uvrediš predsjednika ili uvrediš... Pa ja ne znam da u bilo kojoj zemlji na svetu mogu da uvrede i da povrede neko koje predstavlja simbol svoje zemlje gde se pojavljuje. Sada govorim od gospodina Aleksandru Vučiću, predsjedniku. Ali eto, pošto je često, jel, meta takvih, među ostalih, čini mi se da je se ovo samo nastavio put ove opozicije koja potom pošto želi nemire, rušenja, sve pa se i tako i obraćaj i... Pa možda ne znaju način kako da skrenu pažnje, hoće da izazovu nešto svoje popularnosti. Jer svi dobro znamo, i loša reklama je dobra reklama. Budeš u centru, evo, upravo zbog ovakvih natpisa, evo, mi upravo o tome i pričamo, debatujemo i između ostalog dajemo na važnosti. Jeste, jer Đilas i Šolak su postali vlasnici jedne televizije, koja je isto kablovska televizija koja ide kroz ovaj SBB sistem i Ivan Ivanović prelazi kod njih. Znači ti si sada ulozi nekoga ko će morati da odradi. Upravo to. I to imaš duplo više. Ali pogotovo Ivan Ivanović koji kaže Olivera Jovićević je Barbara RTS. Dalje Barbara sad meta, mlada devojka koja je samo odradila svoj posao i dala svoju konstataciju, svoj stav i svoje mišljenje. To što si ti mislio da iza tebe bilo 50.000 ljudi, ali tog dana sam i ja prošla prema Studentskom trgu, gdje sam išla. I nije bilo toliko ljudi koliko oni tvrde. Znači, prosto moramo da budemo realni odgovorni. Nema ima ništa protiv ako ti imaš potrebu da ti protesti budu mirni, da ne budu nasilni, da ne budu rušilački. A šta ćemo, eto kad ide između ostalog da se najavljuje da mora da se napravi neki incident, neki to je sad problem. Sad tokom vikenda i da jednostavno... Pa svake subote će oni to da rade. Da, ali sad mora nešto, ili protekli tri nedelje ništa nije... Da, nema rezultata. Nema rezultata, nema krvi na ulicama. Nema krvi na ulicama. Ja se sjećam, tada sam bila, radila sam u studiju B kada su bile one prve demonstracije, kako je bili kad su izašli tenkovi, šta se sve događalo i da su ubili policajca upravo ovde dole na ulazu. I to su neke strašne stvari. Ja sam za to, ako želiš da budeš veliki demokrata, sada govorim o ovoj strani opozicije, i ako predstavljaš sebe kao sjajnog čoveka, velikog rodoljuba, velikog demokratu, pa onda se i ponašaj demokratski. Onda, ajde na te izbore. Evo sad smo malo upleli ovu politiku, ali nema veze, prosto se nastavlja priča, jer je Olivera Jovanović prosto radi, Jovićević, pardon, izvinjam se Oliveri, Jovićević prosto žena koja se radi tu temu. Bavi se politikom, prosto. To isto kao kada bi ti u svojoj emisiji, pošto imaš emisiju Istina opa, ti između ostalo bude neka politička tema i šta sada? Da, bila je. Napusti ti gost emisiju, ti kažeš, mislim, ono što kažeš, to mi je primjereno, između ostalog, opozicije... Sebi bliža rejting. Pa da, ali opozicije, pa sad to traži kako nije ovaj...
nije prisutno u medijima, pogotovo RTS-u. Mi smo imali situaciju, više puta smo izvali, odbijaju, kada imaju mogućnost, onda napuštaju. Da, da, da. Što bi rekla, babe, tebi bre čoveče, ništa ne odgovara, ništa ti ne odgovara. Ja sam ih vrlo često ugostila, govorim sada o opoziciji, i kada su se stvarali, kada su pripadali drugim strankama i kada su bili potpuno nešto drugo, jel, u svojim stavnim razmišljenjima, i onda, evo, godine su prošle i dala sam im prostora i onda postavim sebi neko pitanje, što se dogodilo sa tim ljudima? Da li je taj veliki novac? Nekada ne možeš ti, postoje ljudi koji ne mogu da prihvate ogromnu količinu novca i veliku popularnost. Jer mnogi od njih su svoju popularnost stekli upravo političkim putem. Bavići se politikom, postavići poslanici ili pojavljujući se tu i tamo na televiziji. I prosto se nešto dogodi sa tim, oni se prosto pogube u tome, prosto nestanu, prosto dožive sebe kao vladara ovoga sveta, da im je sve dopustivo. Upravo tako. Jer ja, na primjer, imam uključenje gledalaca, imam jednog gledalca... Ne znam, ja to uvijek pitam kako bi ja u toj istoj situaciji, to nikad ne znam. Kako bi odreagovao, da, dobro, dobro, naravno. Naravno, upravo tako. Jer ja prosto imam jednog... revnosnog gledalca koji me prati ovih 10 godina, gospodin jedan, neću da ga reklamiram, da, da, obožava me, ali on je uvijek kritički raspoložen, ja volim naravno to, i ako nije neko iz opozicije, ako neko stoji, ona kaže, vi nikada ne zovete toga, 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 i neću namjerno da im izgovorim ime da ih ne bi reklamirala, to im isto reklama. No, ne znate, ja onda kažem ovako, što nije dopustivo sa moje strane, ali nekada sebi dam za pravo, i kažem, znate, vi redovno pratite ovu emisiju moju, znači 10 punih godina, i dobro znate ko je sve prošao kroz emisiju. I nemojmo da smo nerealni. Prema tome, doviđenja, prijatno. Tako se upoznavam s tima. Tako se upoznavam s tima. Lepše teme, s obzirom da znamo, i on juče baš ove mlade doktorke se vraća između ostalog tekst u, ja mislim da je ovo, Srpski telegraf. Srpski telegraf. Da, sa Floride u Pančevo, nije mi žao, lečeću ljude u Srbiji. Juče je bilo 60 najboljih medicinara. Dobili su zaposlenje. Videli smo i doktorke sa malim bebama. I to je tendencija, mislim, i u narednom periodu generalno da postoje mere i načini da se taj mladi svet, tam general, zadržava u Srbiji, ali lekari posebno. A pogotovo, ja sam juče baš bila, mislim, ono, ajde kažemo, muž i žena, upoznali su se, bili su na 3. godini medicine. Ona je sad trenutno trudna, udali su, odnosno, venčali su se, eto, dobili su jedan i drugi posao i prosto, eto, tu su. Kako da ne. Da, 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 nevjerovatno. Ja sam propratila sam to i znam da se to događa, će se događati, naravno, i to je velika stvar, posebno kada je u pitanju taj medicinski sektor. Ovde fali dosta mladih lekara, u sredi lekara koji će da nastave posao, a koji će moći uz ove starije iskusnije da steknu svoje prva velika iskustva i da postanu dobri doktori. Trebalo im 10 godina specijalizacije. Samo se setimo proteklih 10 godina. Šta se dogodilo? Tomislav Milosavić je zabranio tu specijalizaciju i sada dolazi to na naplatu. Imamo ove stare, ajde kažemo stare lekare. Pa dobro, imaš i lekare i kao neke naučne radnike koji prosto a priori odbijaju neke nove primene u svojim profesijama, što je katastrofalno. Prosto morate da pratite svet i da pratite 21. vek, šta se događa i u medicini i koliko je tehnologija u medicini zastupljena, šta se sve dešava. Mi imamo to iskustvo i te sede glave i to sve stoje, ali prosto medicina je otišno mogla da leta. Prosto daj im šansu mladim ljudima, jer ti ako im ne daš šansu, pa kad će da nauče? Pa da kažeš, čekaj, zašto on odlazi? On će da ode ako mu je neko tamo ponudio posao. Ako će ovde da sedi na birovu 10 godina kao mlad lekar, jel, i da mu prolazi vreme... Baš je rekla 6 godina od završetka fakulteta. Strašno. Znači, da je 6 godina. To je tako jedna lepa stvar. Jedan fakultet. Još jedan fakultet da se završi. Tačno tako. To je tako jedna divna stvar koju su odradili organizi, koja će se nastaviti i koja će biti praksa od sada, da upravo ti mladi ljudi mogu da dobiju svoj posao. A pred tih mladi koji sad već i studiraju i već znaju, imamo male ljude, ajde da kažemo osnovce, i mislim, a potom tinejdžere, i to često bude najproblematičniji period u smislu odrastanja. E sad, večna tema, evo Irina je roditelj, pa večna tema je to odgovornost roditelja, društva, škole.
i sada taj tas nekako prebacuje se. A mi smo neka druga generacija koja je nekako bilo i vremena da se roditelji nama bave na pravi način i nekako škola je imala veće nadležnosti i mogli su profesori da budu i malo stroži i to je bilo sasvim u redu, nisu roditelji nervozni odlazili braneći svaki postupak svoga deteta, već su prepuštali vaspitanje i toj školi, bilo je poverenja. I evo sad dolazimo do situacije da osnovci idu na žurke sa pivu i igračicama. E sad ja ne znam, u tom procesu ti sedneš valjda sa roditeljima, to su završene, jel tako? To je osmi razred, ali mali su oni, mali su da biš. Ne to, nego sad imate sad situaciju, to je postalo, evo, ime moj sin kad je završavao osnovnu školu, uvedena je ta kao mala matura, ali ovo nije mala matura, ovo je sada novogodišnji proslava, mi se sećamo ili smo se okupljali, ili se unutar škole organizovalo, a sad se to, ajde kažemo, prebacilo na... Na klubove, diskoteke, ne sam ja više mislim našla na neke... Pa evo, kaže Šarčević, smenjivat ćemo svakog direktora koji dozvoli đacima da se slavi uz alkohol. Pa jest. Na primjerenu programi. Potpuno su u pravu. A on alkohol, zato im ne odgovara, možda da budu unutar škole, pa onda odu u kafiće. Da, ali... A njihova radoznalost je potpuno prirodna za to doba. Ali opet je to neka... Opet je to porodica. Opet je to porodica koja te usmerava. Ovo što si sad rekla, prosto mi smo razgovarali sa svojim roditeljima, bili su okrenuti nama. Da li su prezauzeti roditelji danas, govorimo o ovoj deci ovog uzrasta. Izvesno da jesu, Lidija. Prezauzeti, pa nemaju vremena da posvete svom detetu, ne razgovaraju dovoljno sa njima. Mi se napravi ona varijanta, nisam tu dovoljno, a sada ću ti onda kada sam tu dozvoliti sve, jer ću tako pokazati na taj način ljubav. Da, da te mnogo voliš. Da te mnogo voliš. Da pare na taj način poklonima. I super, završili su posao. A dobro znamo kako su u naše vreme i naše generacije deca, ajde da kažemo, ali ja sam se dobro zamislila na jednim konstatacijom svog kuma, ota, moram da ga pozdravim ovog puta, koji ima dvoje divne dece, koji su završeni ljudi, koji su stvorili svoj život i jeste. Zašto? Izgovorio jednu rečenicu, apropo ovo roditelja. Kaže, uvijek sam bio u sukobu, uvijek smo se nešto svađali, prepirali. Dobro, oni su bili dobri đaci, to je njegova sreća. Ali kaže, kad sam počeo da slušam svoju decu šta mi govore, na pravi način mi smo prestali da imamo sukob. E sad ja to postavim pitanje, da li oni ne samo što imaju dovoljno vreme ili nemaju dovoljno vreme, da li oni slušaju, da li čuju na pravi način? Da li ako ti čuješ svoje dete, njemu neće dati, on sam neće uzeti sebi tu slobodu da bude toliko radoznao pa da proba ekstazi od koga su nas stradali ovima... I su njihovi vršnjaci. Šta je to? Znači ti ako organizuješ i dozvoljavaš da on odlazi, ako bi kažeš, e, tata, mama, da li ja mogu da idem večeras do ušla? Ja smatram da... Ako nema problema, idi, dođi u dva. Čekaj, šta to znači? Ti si rešio, šta ti rešio? To poverenje i ta komunikacija, jer evo ja polazim od sebe i svog odnosa koje imam sa svojim sinom. Čak i, eto, u 21. godinu ima... Više puta mi se desilo da mi da neki savjet i bez obzira što sam, ajde ja kažem, roditelj, starije, drugačijeg ugla, mnogo brže razmišljaju, drugačije sagledavaju stvari. Koliko puta ja imam neku svoju mantru koju ću vam reći malo, mislim, malo je to prevazi. Da, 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 dobro, ali... Ali onda se povuče... Da, ovo što mi reka, moramo da ih čujemo i na pravi način i njih. Ali da ih tretiramo kao individue za sebe, da ljudi, to su deca koje su izuzetno inteligentna, mnogo pametnija od nas. Kako da ne, pa to su generacije kojima je pristupačno bilo mnogo... Zato što smo, eto, mi smo stariji, ja sam stariji od tebe, ima da me slušaš kako sam ja rekla. To je bez vas. Lidija, kako što nam želje, mislim, ove koje možete nama da otkrijete za 2019. Trajim još. Jel ovdje čim si u nekim godinama? Ne, to ne pristajem. Šta smo odnijeli? Pošto se, mislim, ne bavimo nešto puno horoskopova. Rekla je Lidija, kaže, ima tu jednu prijateljicu i rekla je, ako je Mars u vagi, Mesec u vagi, mladolike. To su mladolike. Dugolepe žene i mladolike. Mesec u vagi. To je to. Pretpostavljam da im mogu. Naravno, upravo tako. I kad budemo zdravi, to je stvarno ali kad se malo razvolimo, evo bih zakašljala se, ovaj onda shvatimo kako ne možemo. Mislim, bukvalno sa blagim temperaturama, ne daj Bože, nečeg drugog, da smo zdravi i da nekako budemo okruženi ljudima koje volimo. To je najvažnije. I da se bavimo onim što volimo. Jeste, onim što volimo. Trajati u ovom poslu stvarno je sada magija jedna velika.
O tome smo malo prvi govorili, nešto spomenuli sam koliko mlađe generacije i vaše koleginice koje dolaze, što kaže Irena, pa ja ne mogu da budem ljubomorna njih, ja mogu samo da budem tu, da ih usmerim kao neka koja ima jedno iskustvo, daleko od toga, jel? Mislim da bi trebao da budeš ljubomoran svako vreme, dobro je svoje, ja tu uvek malo ona, ja tu setim apropo ovog godina, što si rekla, setim se Aleksis što je izjavila, reka, iza mog imena neću da vidim tu brojku da stoji. Upravo, John Paul iz Reče, ovdje ćemo i da završimo. Ljudi, mnogo vam hvala što ste bile ovoga jutra obojile ovo Zlatko Loganović, teku, znaš ono, na kalendaru. Želim uspješnu emisiju. Hvala. I gledamo vas i još mnogih, mnogo uspješnih emisija. Nadam se, hvala. Mi se vidimo, to je izvršno, Irina. Kaže mi, naravno, Pejić, požuri, dosta, kraj, mora. Curi vreme. Curi vreme. Da, curi vreme. Ok, odjedna špica za prelistavanje, naravno, možete ga pogledati na YouTube-u. Mislim da nas blok reklama deli od toga da ću vam uskoro veći doviđenja.